Ovo je taj ispusni kanal koji ide od tuda, iz mašinske hale, odnosno za one koji ne znaju. Od tuda iz tunela. Evo, pogledajte. Šta je ovde problem? Niko nije protiv toga da hidroelektrana radi. Ali je problem u tome da nam makar kažu kad rade i zašto rade. Nije valjda da je toliko gori Srbiji da naprave pauzu samo tamo neku subotu ili nedelju i onda nastave. Evo ga četvrtak danas. Ove nedelje nisu stali. Stižu slika sa Zavojskog jezera. Sve je prazni i prazni. Ova voda od tuda dolazi. Sad kad gledam ovu vodu, a idem iz Krupca, moram da se pitam zašto nisu, kad je bilo vreme, napravili fabriku vode od ove dragocene zlatne vode. Znate šta bi u Africi i Aziji radili za ovo? Ratovi li vodili?